A da, to je su pravo. Evo nešto. Uf. Nije loše, znaš. Nije. A nešto malo isto, nije veliko, ali dobro. A lagano dok ne izađe, nije sas upisao. A bit će kakvi onaj... Aj, aj, prepostavio se. Tu. Sezona krnja, bre. Normalno će vrati iskokat. A znaš što kažu, gdje je mala, tu je i velika. O, kako se zabol. Nekakvoga kurenta, ne mogu da opiše more, nešto je, čudno je mu. I nešto imam osjećaj kao da mi neka imamo opterećenje. Gle ove galebe, da. Uf, što je ovo? Ovo nije te. Zubatac! Yes! Kako je lijepo, već i ovalo. Trebije. Budi dobar, ideš kući. Ajde mali. Ovo je dobro. A nije, možda činjalo mi se. Nije Boris. Bene. Stai, fallo a me.